U bogatoj paleti proizvoda mlekare Milhouse iz Niša izdvajaju se tri finalna proizvoda koja svakodnevno isporučuju potrošačima. Sveže mleko, sitan sir i kačkavalj. Sirovinsku bazu za ovakvu vrstu prerade obezbedili su tako što otkup sirovog mleka vrše od brojnih farmera iz ovog dela Srbije direktno, ali i preko otkupljivača mleka koji kasnije isporučuju mleko za preradu samoj mlekari. Razvojni put ove mlekare je bio dug i na početku poslovanja otkupljivali su i prerađivali tek oko 500 litara, da bi sada dostigli sadašnji nivo, pa spadaju među najveće mlekare u našoj zemlji. Da sve to, kako kaže naš sagovornik, treba jasno definisan biznis plan, puno rada i znanja da bi mlekara, kada je povećanje kapaciteta u pitanju, dostigla ovaj nivo, pa sada snabdevaju potrošače širom juga Srbije kvalitetnim mlečnim proizvodima. Mleko je osnovni proizvod i nešto što naši ljudi, pogotovo opet na jugoistoku Srbije, konzumiraju svakog dana. Sveže mleko je proizvod na koji smo ponosni i koji gledamo da distribuiramo što brže do potrošača zbog krajnjeg niskog roka trajanja, to je kratkog roka trajanja. On je što pre odavde, dođe do objekta, iz objekta do potrošača i za sada smo prezadovoljni tim celim lancem snabdevanja. Ljudi su zadovoljni i kvalitet našeg svežeg mleka je izuzetan. Što se tiče sireva, sitan sir se opet pravi mlekari da bi se iskoristili sve kapaciteti i da bi se naravno uhvatilo to tržišna potreba koja postoji definitivno. Mi smo izuzetno ponosni na naš sitan sir, on opet zavisi od ljudi, on se ručno pravi i on se ručno puni i to je, da kažemo, manuelna ili manufakturna proizvodnja kad je u pitanju sitan sir i on najviše zavisi od ljudi. Međutim, naši ljudi su izuzetni u svakom pogledu, pre svega u proizvodnji jer od nje zavisimo svi i njih gledamo kao najbolje među nama. Znači, mi sitan sir radimo svakog dana non stop i dalje jedva isporučujemo to što tržištu treba. Tako da sada radimo na proširenju kapaciteta da bismo i taj sitan sir napravili kako treba da ga napravimo. On ima dosta proteina, ima čak 58 grama proteina u toj kantici od 450 grama, što je skoro od 20 grama na 150 grama. Znamo da su proteinski proizvodi u trendu, taj sitan sir se konzumira zato i u proteinskim obrocima, ali takođe i baki ga stavlja u pitu i pita ispada odlično. Pekare takođe u svoje bureke, tako da ima svoju upotrebnu vrednost u različitim industrijama, na različitim mestima i od strane različitih konzumenata. Na početku, moj otac i njegove tati su pričali da je lakše bilo, iz mog ugla je takođe bilo lakše jer su imali manje obim posla, mogli ste u 3 sata da zaključate mleko i radite kući. Sada mi radimo 24 sata dnevno u 3 smene i realno i uvek neko tu uvek nešto pristiže, nikad nije mirno na ove lokacije na kojoj ste danas, nema pauze ni za jednog od nas, ovo je dnevni posao. Vole da kažu ljudi da krava ne zna kad je Nova godina, kad nije, tako da svakog dana daje mleko, svakog dana moramo da obradimo mleko i mi služimo našim potrošačima, naši zaposleni su u službi njih, mi smo u službi naših zaposlenih, tako da je to jedna, mogu da kažem, velika porodica koja radi bez prestanka da bi opet taj proizvod bio kako treba. Taj razvoj koji je tekao opet od 2007. godine do danas iziskivao mnoge promene u našoj organizaciji, u našoj svesti, u našem znanju, u našim veštinama, u našim iskustvima, ali najbitnija stvar koju smo imali je želja. Bez te želje da idemo napred ne bismo došli do ovde i bez entuzijazma koji su pokazali ključni ljudi u mlekari i tada, a i koji pokazuju danas. Koliko to dnevno cisterni pristigne ovde kod vas i koliko se to mleka isporučuje? Više od 100.000 litara dnevno. To je, ne znam kako da vam budem objasnio, ali kao što sam rekao, 500 litara je nešto od čega ljudi proizvode jogurt. Znači, mi smo radili sa 500 litara 2007. godine, danas radimo sa više od 100.000 litara dnevno. To je ista mlekara, naravno veća 7-8 puta u broju zaposlenih i više, veća 7-8 puta u površini, ali nove lokacije smo radili 500 litara, nove lokacije radimo 100.000 litara i verovatno ćemo nove lokacije raditi iz tih 150.000 litara. Umeđu vremenu su izgrađene nove hale, mlekara se širila, za to je verovatno trebao i neki plan. Tako je, pre plana trebali su živci, trebalo je dosta novca, koji smo opet s pomoć banaka našli. Takođe iz naše dobiti uvek smo refinansirali, nisu moj otac i njegovi ortaci, odnosno vlasnici mlekare, nisu izvlačili pare iz mlekare, već su reinvestirali da bismo mogli da rastemo i da smo podržali taj rast, ali takođe potrebno je i dosta znanja. Mi smo dovodili ljude, obučavali ljude kako bi mogli da isprate to što mi rastemo i brzinom kojem rastemo, jer taj rast se sustiže i prestiže, pa onda ti moraš njega da sustigneš, tako da je to neki proces koji nema kraja, niti će imati kraj.
Kada je u pitanju sam tehnološki postupak za dobijanje ovakvih finalnih proizvoda, u ovoj mlekari je prerada organizovana tako da se mleko prerađuje svih 365 dana u godini sa jasno definisanim recepturama za proizvodnju mlečnih proizvoda. Kompletan proces prerade mleka je zatvorenog tipa, od prijema mleka preko ispitivanja do same prerade koja se vrši u pogonu mlekare u kojoj je instalirana najkvalitetnija moderna oprema. Ovakva oprema uvezena iz Nemačke po narudžbini mlekare i prilagođena je količini i načinu na koje proizvode ovakve konzumne mlečne proizvode koji se svakodnevno isporučuju potrošačima. Istovremeno, u cilju unapređenja proizvodnje, mlekari Milkhaus prate sve nove trendove i znanja, pa tako sarađuju sa visokoškolskim ustanovama u Srbiji i sprovode zajedno sa njima niz projekata u cilju unapređenja kvaliteta mlečnih proizvoda koje spravljaju. Pa generalno, mlekara Milkhaus ima opremu koja je 90% proizvođača GE iz Nemačke, GE Westfalia. To su separatori, baktofuge, pasteri koji su, da kažemo, renomiranog proizvođača. Veoma je bitna ta procesna oprema, jer sama procesna oprema utiče najvećim delom na pripremu tog poluproizvoda, pa kasnije, da kažemo, i na otakanje gotovog proizvoda i pakovanje. Kod opreme procesne je veoma bitno da nam pasterizatori budu stabilni, da nam je utrošak energije mali, što tople, što hladne energije, tako da je to dobro proračunato, da kažemo, sa prema našim zahtevima. Mi kad kupujemo opremu, mi dajemo zahtev fabrici GEA Westfalia, onda oni nam daju rešenje tehnološko, nakon toga izađu na teren, radimo zajedno pripremu, šta je najbolje za nas, tako se mi odlučujemo za kupovinu procesne opreme. Kod procesne opreme tu nam spadaju separatori, mi trenutno imamo dva pastera, jedan 10, jedan 12 hiljada litara, jedan imamo separator 10 hiljada litara, 15.8. nam stiže separator od 15 hiljada litara, imamo baktofugu 10 hiljada litara, tako da smo to dosta ukrupnili. Ranije su to bili separatori od 3000, od 5000 litara, pasteri od 3, od 5000 litara, sad smo došli na tom nivou da su nam od 10 pa na gore 1000 litara separatori, pasteri i, da kažemo, celokupna procesna oprema. Sad smo registrovani na 100.000 litara, tako da nam je veoma bitno da nam ta sva neka procesna oprema radi između 6 i 9 sati. Da imamo vreme posle za sanitaciju, da nam bukvalno to radi 6, 7, 8 sati maksimalno u produktu, kad završimo produkt, jer ulaz nam, odnosno prijem mleka nam traje negde oko 6 do 8 sati, sve zavisi od dana. Ipak je to transport, desi se nekad nepredviđeni kvarovi kamiona i da to sve što stigne, mi ne radimo sa lagerom, mi odmah prerađujemo, odmah punimo tog istog dana. Tako da, kapaciteti su nam 100.000 litara prerade, mi imamo neke lager tankove za 120.000 litara za sirovo mleko i to je, da kažemo, od uveče do 10 sati prazno, sve to ide u preradu i idemo dalje. Tehnološki postupak je organizovan da mi radimo svih 7 dana, tako da ne pravimo neke lagere, niti preskačemo neke dane otkupa mleka. Otkupljujemo mleko svih 7 dana, 365 dana godišnje, tako i radimo. Da kažemo, svih 7 dana, odnosno 365 dana godišnje. Zna se rutinski šta radimo u koliko sati, mleko čim stigne, ispita se prijem i odmah ide tretiranje, odmah ide priprema poluproizvoda, odmah ide to fermentacije kasnije ili zasejavanje za sireva, za sireve, tako da to bukvalno od trenutka pristizanja u mlekari 12 sati i mi dobijemo gotov proizvod koji posle ide na hlađenje. Uvijek ima novine i mi se trudimo da pratimo, da kažemo, sve novine, kako i inostavne, tako smo u dobrim odnosima i lepo sarađujemo sa Visokopoljoprivrednom prehrambenom školom u Prokuplju, sa Poljoprivrednim fakultetom u Zemunu, sarađujemo sa školom dr. Obren Pejić iz Pirota, tako da imamo đake koji su nam i na dualno obrazovanje i sa profesorima odlično sarađujemo i radimo neke zajedničke projekte. Trenutno radimo neki projekat Centar izvrsnosti mlekarstva u Srbiji. Mi smo pokrovitelj što se tiče privrede u Srbiji, odnosno mlekarstva. Tako da su tu 9 evropske zemlje, tu smo mi, to guramo dobro, prikupljamo nove kadrove,
Tako da mislim da smo na dobrom putu što se toga tiče. U bogatoj paleti mlečnih proizvoda izdvajaju se tri, sveže mleko, sitan sir i kačkavalj. Svi ovi proizvodi se pakuju različitim ambalažama, pa se tako sveže mleko pakuje u kesama, bocama, dok se kačkavalj pakuje u vakum pakovanju, a sitan sir u kutijama različite gramaže. Takođe, vodili su računa o etiketama koje su radili dizajneri, pa se ovakvi proizvodi izdvajaju na tržištu dopadljivim vizualnim izgledom koji je jako bitan za dobru prodaju. Sa druge strane, vode računa i o marketingu, pa se oglašavaju kako na društvenim mrežama, tako i na televizijama i bilbordima. Kada je u pitanju plasman ovakvih mlečnih proizvoda, za sada je to tržište juga Srbije, ali deo ovakvih proizvoda plasiraju i u drugim delovima naše zemlje i izvoze u Makedoniju i Crnu Goru. Sveže mleko je naš osnovni proizvod i on je simbol opet mlekarstva, tako da smo i mi ušli u to i gledamo da naše sveže mleko bude najkvalitetnije. To je prosto komplikovano, naše mleko sveže, pasterizovano mleko sa 2,8% mlečne masti ide u ovim pakovanjima. Mleko kesa je nešto što je tradicionalno za našu zemlju. Nažalost ili na sreću, svega manje i manje ima, u smislu sve manje i manje mlekara radi taj proizvod, sve manje i manje ljudi kupuje proizvod. Kratak rok, nezgodno pakovanje, sve to utiče na to da se ljudi okreću dugotrajnom mleku ili pak svežem mleku u boci. Zato smo mi lansirali sveže mleko u boci, koje uzima praktično od naših proizvoda, znači kanibalizujemo naš proizvod sveže mleko u kesi, da bismo zadržali potrošača koji žele sveže mleko, koji ne žele dugotrajno mleko. Sveže mleko u boci, vidite i sami, u lepoj ambalaži zadržava duže, sva svoje svojstva, opet je rok dosta, neuporedivo kraće od dugotrajnog mleka, ali opet neki potrošači vole to, a mi želimo da izađemo u susret svim potrošačima i onim koji žele sveže mleko i onim koji žele dugotrajno mleko. Dugotrajno mleko ide u dva pakovanja, sa čepom i bez čepa, koriste ga domaćinstva, ali koristi ga i profesionalni kupci. Oko Reka kanalu kad popijete kafu, neko voli s mlekom, neko bez mleka, ovo mleko je izuzetno i za kafu, ali takođe i za konzumaciju svakog dana i dece i odraslih ljudi. Sir je nešto kao što malo pre rekao, na što smo veoma, veoma ponosni. Ima 58 grama proteina u ovih 450 grama ovoj kutici. Ručno se pravi, ručno se puni, znači manufaktura totalna i mi smo ponosni na kvalitet tog sira. Koriste ga i pekari, koriste ga i brze hrane, koriste ga i domaćinstva, prodaja njegova raste dvocifreno već godinama i tek će da raste jer mislim da ovakvog sira na tržištu nema. Svi su naši proizvodi dobri, mi smo ponosni na svaki proizvod, međutim postoje specifični proizvodi, kao što rekao o jogurtima, tako i o sitnom siru, mislim da je ovaj proizvod nešto što nas izdvaja od mnogih mlekara i od mnogih drugih, zato što je konzistentan, istrajan, dobar, kvalitetan, standardno, a opet nešto što je pristupačno cenovno i što ljudi mogu da koriste i za ishranu, zato što je bogat proteinima, i za klasičnu ishranu, ali i za pravljanje pita i svih džakonija mogućih gde se koristi sir. Kačkavalj je proizvod koji ne prodajemo previše. Njega pravimo u kooperaciji sa jednom drugom lekarom i ono što je za njega specifično je da vidite da ima specifično žutu boju, jaku boju, jak ukus, slan, dosta se mleka utroši za ovaj kačkavalj i ono što mu daje ukus je upravo to mleko, kvalitet mleka koji mi imamo ovde na jugoistoku i jačina tog mleka. Slan je dobar, postojan, lep, on nije najbitniji naš proizvod, ali želimo da ga probijemo kao nešto što je jedinstveno, jer definitivno da njegov ukus jeste jedinstven. Ono što je naša ideja tu jeste da povećamo paletu kačkavalja i sireva, jer definitivno da imamo za to prostora, da je naš brend prepoznat, tražimo pravi način da obezbedimo tržištu, nešto što je što nama ide u prilog, odnosno da bude kvalitetno kako smo navikli potrošače, da bude pod našim brendom i sa našim standardima. Radimo na tome i verujem da ćemo u 2025. godini proširiti ovu paletu, da će jedna stati za ovaj sto na kojem smo sada. Najbitniji proizvodi budu dobri, da logistika bude dobra, nama je logistika izuzetna, proizvodnja nam je izuzetna,
onda faktor, odnosno ljudi koji do prodaje plaćaju robu su ljudi, onda te kupci lako prime, kad si kod kupaca, bitno je da pozicioniraš robu, to nam je bitna komercijala, e onda dolazi marketing, kako da potrošač kupi taj proizvod u moru proizvoda koji nam se nude. Mi se tu fokusiramo na to da imamo lepu ambalažu, da je ona ugodna oku i da je specifična. Vidite da je naše mleko ljubičasto, naša boja ljubičasta, malo mlekara na svetu ima ljubičastu boju, mi smo izabrali tu boju, ovaj font, ovaj način izgleda, da bismo privukli pažnju da ljudi probaju. Kad jednom probaju, nama je samo cilj da jednom probaju. Kad jednom probaju, mi verujemo nama i našem kvalitetu da će se oni vratiti da kupe opet i opet i opet. Jer jedna jedina dobra kupovina je ponovljena kupovina. Mi to imamo i ljudi koji jednom kupe ovaj sitansi, ljudi koji jednom kupe mleko, vraćaju se i ne menjaju dalje. To je suština marketinga i to je naša suština. Kako dolazimo do toga? Tako što smo aktivni opet i na digitalnom marketingu, ali također možete nas vidjeti i na billboardu i na televiziji, ali i u objektima. U objektima imamo razne materijale kojima se izdvajamo od drugih, imamo dosta frižidera na terenu, ali također pravimo i promociju u svim objektima naših partnera gde zajedno sa tim objektima delimo razne poklone koji opet završavaju kod potrošača naših na zadovoljstvo i nas i naših kupaca. 30% naše proizvodnje su mleko i sirevi, tako da možete sami izračunati koliko je to svakodnevno isporučivanje tržištu. Uglavnom je to opet jugoistok Srbije, međutim, polako se širimo ka ostalim delovima Srbije, ka zapadu, ka Beogradu. Takođe, radimo i na izvozu, izvozimo u Makedoniju i malo Crnu Goru, međutim, nećemo izvan toga verovatno ići, jer opet, naši proizvodi su takvi da ne trpe preveliki transport, cenovno su osetljivi, ne želimo da oni budu preskupi kad dođu do potrošača i da utičemo na njihov kvalitet, želimo da budu sveži, postojani, pravi, na pravi način da ih ljudi konzumiraju kući, tako da ćemo se i u buduće fokusirati na to da zadržimo tržište koje sad imamo i da se polako u narednim godinama širimo, jer za nas je ovo beskonačna igra. Mi ne planiramo ni da prodamo mleko, ne planiramo ni da samo izvlačimo pare iz mlekare, mi želimo da radimo ovde beskonačno. Što znači da nama vremenski rok i vremenski horizont u kojem posmatramo biznis nije 2, 3 do 5, 7, 10 godina, već, kao što rekao, beskonačno, tako da ne žurimo nigde, grad po grad, selo po selo, želimo da ovi proizvodi budu na svakoj trpezi i to nam je cilj za koji rok nemamo. Kompletan proces prerade mleka u ovakve finalne proizvode prati često i obimna papirologija, od usvajanja i implementacije određenih standarda u proizvodnji, preko ispitivanja kvaliteta mleka kao ulazne sirovine, pa kasnije i samih mlečnih proizvoda. Pa su tako u ovoj mlekari implementirali i niz standarda potrebnih za ovakvu vrstu proizvodnje, od osnovnog HACCP standarda preko ISO standarda da bi imali bezbednu preradu mleka. Za implementaciju ovakvih standarda angažovali su specijalizovanu agenciju, ali je sa druge strane stručni tim ove mlekare pek je drugi sam sproveo i uvrstio u rad mlekare. Takođe, oni višestruko ispituju najpre mleko kod prijema, pa nakon prerade i same proizvode i na kraju sve to potvrđuje akreditovana institucija koja daje konačan sud o ispravnosti i kvalitetu finalnih proizvoda. Kao preduslov za pravu proizvodnju mi moramo da obezbedimo prave uslove proizvodnje, standardne i ono što propisuje država, ali mi pokušavamo da radimo izvan toga, odnosno da pazimo na bezbednost proizvodnje i van toga što je propisano zakonom. Pored HACCP-a, kao najpoznatijih standarda kojih svi trebamo da se pridržavamo, mi imamo ne samo ISO 9001, već ISO 14001 koji se vezuje za životnu sredinu, znači menadžment bezbednosti hrane, životne sredine, menadžment bezbednosti zdravlja na radu zaposlenih. Evo baš smo juče imali obuku za novo zaposlene. Stalno pratimo to, koleginica koju ste malo prepoznali, Danijela Todorović, to je praktično osnovni posao da sprema robu i za naše tržište i za izvoz, da kontroliše dalje proizvodnju i mi radimo kontrolu proizvoda kasnije i interno i eksterno. Interno u našim laboratorijama da bismo bili sigurni da proizvod ispunjava naše standarde u smislu svih parametara kvaliteta koje pratimo,
Pored toga, eksterno radimo u akreditovanim laboratorijama svakog meseca analize svih proizvoda, kako bismo opet bili sigurni da ti proizvodi ispunjavaju sve ono što je zakonom propisano, ali ono što smo mi interno propisali što je iznad zakonskih parametara. Takođe, svakog ponedeljka na kolegijumu probamo naše proizvode sa tržišta koje komercijalna služba donese tržišta da bismo videli kako se proizvodi ponašaju posle tog prodaje krajnjem potrošaču ili pre nego što krajnji potrošač uzme taj proizvod iz frižidera. Jer taj lanac, hladni lanac je veoma bitan, naša vozila su sa termokingom kao i vozila svih mlekara, magacin imamo tom plusnom, minusnom režimu i kad dođe do potrošača proizvod treba da bude isto svež kao i kad izađe iz proizvodnje. Zato moramo da pratimo kako se proizvod ponaša ne samo u mlekari i u laboratorijskim uslovima, da tako kažem, već i na tržištu. Jer realno je on na tržištu i sa tržišta se kupuje i sa tržišta se konzumira. Mi se bavimo i marketingom, ali proizvodnja je osnovna naša delatnost i naš proizvod mora da bude pre svega bezbedan, a posle toga i kvalitetan. I tek onda gledamo na marketing kao na nastavak svega toga. Znači ne kao na osnovu, već kao na nastavak onoga što je neophodno, to je da proizvod bude bezbedan, zdrav i kvalitetan. Naše proizvode konzumiraju deca, mala deca, konzumiraju stariji ljudi, zdravi, bolesni, svi. Zato nam je bitno da proizvod bude u skladu sa onim što mi non-stop govorimo, to je kvalitet proizvoda na prvom mjestu u skladu sa svim standardima, opet kažem koje propisuje naša država, ali izvan toga da mi budemo sigurni da je svaki proizvod potpuno bezbedan za upotrebu i šta više da daje neke nutritivne vrednosti koje su nam potrebne da bismo izdržali danas naporan dan svih nas. Ta papirologija je često obimna, međutim ona je neophodna da biste uopšte vi mogli da poslujete i da ispunjavate sve te potrebne i standarde i o kvalitetu i o bezbednosti i svemu drugom. Tako je, mi na to gledamo opet kao na, ne na nešto što je neophodno, nego na nešto što je pre neophodno, odnosno praktično ne gledamo to kao, na to kao na svrhu, već to je samo potvrda nečega što mi svakog dana radimo. Mi sami se ponašamo kao da i ovi sertifikati ne postoje, da bismo mi isto to radili zbog sebe i zbog naših potrošača, a onda oni dođu samo kao potvrda. Evo sad sa Novosadskog sajma smo dobili nagradu za neke od proizvoda kao najbolji proizvođač tih proizvoda. Opet, to je samo potvrda našeg rada. Nismo mi spremali proizvod za sajam, spremali za sertifikaciju. Mi radimo svakog dana kao da sve sertifikate i sve sajmove imamo svakog dana. I to je jedini način na koji možete sa 500 litara opet da dođete na preko 100.000 litara. Kada su u pitanju dalji planovi mlekari Milhouse, oni idu u dva pravca. Jedan je povećanje kapaciteta, pa u tom cilju planiraju nabavku nove opreme, čime će moći da za nekih 15 do 20% povećaju preradu mleka. Drugi je deo da na osnovu ispitivanja tržišta eventualno ponude nove finalne proizvode koji će naći svoj put do potrošača. U ovoj mlekari smatraju da su prethodnih 17 godina uspeli da izgrade ime, da su njihovi mlečni proizvodi postali prepoznatljiva robna marka na jugu Srbije, na tržištu na kome za sada plasiraju ovakve finalne proizvode. Planovi su da povećamo portfolio u smislu pakovanja. Ljudima su potrebno različita pakovanja u zavisnosti od toga da li su kod kuće, da li su u pokretu. Mi trenutno imamo malo pakovanja odnosno na to kakav nam je proizvod, tako da nam je prvi plan da povećamo broj pakovanja. Dizajn proizvoda je takođe bitan, ali pre svega broj pakovanja i naravno varijacije na temu, da tako kažemo, odnosno različite varijacije sira, različite varijacije mleka. Ono što nam je bitno je da nam je osnovni proizvod dobar, više nego dobar i na njemu možemo da gradimo dalje naš portfolio i naš pristup na tržištu. Nama su sirevi i mleko dobar deo proizvodnje. To su proizvodi koji realno imaju kratak rok trajanja, ali se brzo konzumiraju. Mi zbog toga gledamo da gro toga prodamo na jugoistoku Srbije koja nam je najbliža, ali kao što rekao, širimo se i dalje i van granica jugoistoka naše zemlje. Što se tiče naših proizvoda, mi sve proizvode gledamo pre svega iz ugla kvaliteta, pa onda marketinga. Znači, mi ispitujemo tržište, gledamo šta možemo, ali ne srljamo. To jest, ne želimo da proizvodimo ništa u što nismo sigurni da će biti svakog dana kvalitetno, svakog dana na istom nivou, standardizovano, kako bi opet naši potrošači videli naš brend kao standardno kvaliteta, ne kao neki brend koji samo ispunjava potrebe svoje i marketinških istraživanja, a bez kvaliteta proizvoda iza toga.
verujem da će uz te varijacije koje sad radimo trenutno prirodnje moći da ide još 15%, 20% gore. Međutim, opet, to nije kraj. Kao što vidite, imaš malo prostora za širenje, verujem da ovo nije poslednje širenje koje ćemo imati. Ako osetimo potrebu na tržištu za još više naših proizvoda, mi ćemo to i uraditi. Naći ćemo para, naći ćemo ljude, naći ćemo opet to znanje i iskustvo ako vidimo da postoji potreba. Ali ono što smo do sada radili je da prvo vidimo potrebu, onda vidimo da li možemo, ako možemo i ako postoji potreba, tad spajamo te dve stvari i idemo na tržište. Mislim da odete bilo kog građanina u Nišu, Leskovcu, Vranju, Pirotu, svuda nego isto kad pitate šta je Milka, šta proizvodi, on će vam nabrojiti. Ima planinski jogurt, ima probio jogurt, sitan sir, mleko, kisela pavlaka, kiselo mleko, sve su odlični proizvodi koje ljudi znaju, koje ljudi konzumiraju svakog dana i samim tim su često sa njima. Kad ste sa nekim proizvodom svakog dana, vi upamtite i proizvođača i izgled proizvoda, tako da mislim da smo ušli u srca potrošača na osnovu kvaliteta i opet izgleda proizvoda, kao i cene koja je bolja nego što bi trebala da bude, tako da kad stavite sve to zajedno, mislim da smo uspeli da izgradimo za ovih 17 godina jedan ozbiljan brend na koji smo svi ponosni.